Zubić vila i snežna oluja. Napolju je te večeri sneg padao tiho, uporno. Pahulje su se lepile za prozore, a vetar je zvištao kroz drveće kao da peva. U jednoj toploj sobi jedna devojčica je već spavala, sa osmehom na licu i malim zubićem pažljivo sakrivenim ispod jastuka. Visoko iznad oblaka, mala Zubić vila po imenu Luna spremala se za let. Njena krila su svetlucala kao led na mesečini, a u torbici je nosila zlatni prah i sjajni novčić. Ali čim je izašla, shvatila je da ova noć neće biti obična. Podigla se snežna oluja. Vetar ju je gurao čas levo, čas desno, a pahulje su bile toliko guste da je jedva videla put. Luna se uplašila, ali se setila da je ova noć važna. Jedna devojčica je očekuje. Duboko je uzdahnula i nastavila dalje. U jednom trenutku sletela je na granu stare jelke. Tamo je stajao Sneško čuvar, veliki snežni duh sa blagim očima, čiji je posao bio da čuva zimske noći. Ne brini, mala vilo, rekao je tiho. Oluja je jaka, ali neće trajati večno. Sneško joj je pokazao zaklon između oblaka i naučio je kako da leti niz vetar, a ne protiv njega. A za uzvrat Luna je prosula malo čarolije po snegu. Kada je stigla do kuće, sve je bilo mirno. Luna je otvorila prozor tek toliko da se provuče, prišla je jastuku, pažljivo uzela Zubić. Umjesto njega ostavila je novčić i prstohvat zlatnog praha, da dete sanja lepe snove. Dok je odlazila, oluja se polako smirila. Oblaci su se razmakli, a mesec je zasijao punim sjajem. Luna je znala da je sve kako treba. Međutim, dok se vraćala kroz noć, primetila je nešto neobično. Jedna pahulja svetlucala je čudnijom svetlošću nego sve ostale. Kako li je ova pahulja posebna? Pitala se. Pahulja je progovorila. Luno, zimski svet je u nevolji. Delovi magije snega nestaju i deca ne mogu da sanjaju tople snove. Luna je duboko uzdahnula i setila se svega što je naučila od Sneška čuvara. Ne brini, pronaći ćemo način, rekla je odlučno. I tako je krenula na novo putovanje kroz snežne šume i preko ledenih reka, prateći svetleću pahulju koja je pokazivala put. Na tom dalekom putu srela je ledenu sovu, koja je prenosila poruke između vilinskih svetova. A Sneško čuvar ju je čekao na visokom brežuljku i rekao: Luno, tvoja magija dolazi iz srca. Ako veruješ u dobro, svaki dan može biti topao. Kada je stigla do centra zimskog grada Vila, Luna je posula posljednji prah iz svoje torbice. Svetlucavi sneg obasjao je sve kućice i pahulje su počele da pevaju u spavanku. Luna je sela na granu stare jelke, pogledala kako svet oko nje spava. Svaki zubić, svaki san, svaka pahulja, sve je čarolija, šaptala je sebi. I dok tiho pada sneg, ti možeš da zatvoriš oči i sanjaš o čarobnim vilama, mekom snegu, toplim snovima, baš kao i devojčica koju je Luna posetila. Laku noć.